mera podrške koji je i ovde pred vama i koji se nalazi na sajtu ministarstva u proceduri javne rasprave. Trebalo bi do kraja iduće nedelje da se finalizuje, da ode na vladu i da se do kraja meseca na vladi usvoji. Posle toga, taj program će se sprovoditi nizom konkretnih mera, uredbi, podzakonskih akata, pa nekih i zakonskih promena. I u tom procesu mi očekujemo vašu zaista saradnju. Ovo je više deklarativan dokument koji evo pokriva upravo sve ovo što je Vladan sada i rekao, i podršku za nastupe na tržištima zemalja u razvoju koji jesu naša ciljna tržišta, i podršku u procesu obrazovanja i uspostavljanja nekih novih i obrazovnih sistema i modela i slično tamo. Tada će nam trebati konkretni predlozi. Koje su to zemlje gde biste vi želeli da imamo ekonomskog savjetnika, koja je to vrsta podrške koju biste vi od njih očekivali, koje su to informacije koje oni o vama treba da imaju, na primer. Koje su to zemlje sa kojima biste želeli da sada napravimo ugovor o izbjegavanju dvostrukog oporezivanja. Znači, to će u programu sve biti deklarativno navedeno, a onda će se konkretne liste i konkretni koraci praviti tokom vremena i u konkretnim dokumentima koji onda imaju pravne posledice.